Pošto se aktualna učesnica Elite 8 Ljena Kulić nakon saznanja da je trudna, posle dugog razmišljanja i dvoumljenja na kraju ipak podvrgla kiretaži, oglasio se Lazar Čolić Zola sa kojim je ostala trudna, te otkrio kako on posle svega gleda na ovu njenu odluku. Iskreno, sad sam baš gledao o čemu se pričalo malo pre. Ljut sam zbog neistina koje one pričaju unutra. Vidim da je pojedini podržavaju. Nemam problem s tim da je podržavaju, a mnogo laži čujem iz njenih usta, ali nije kriva ona. Mislim da je Marija za sve ovo kriva. Svestan sam da je Marija neko koji je izrežirao celu ovu priču. To sam shvatio nakon poziva Marije i Miljane. Mislim da je to bio Marijin plan da je dovede u Niš pa da meni kaže dođu u Niš da se dogovorite kako ćete i šta ćete i gde ćete da živite. Plan je bio njen da je dovuče kod njenih doktora u Niš. Mislim da se prepala za Miljanin novčanik, ali ujedno i njen. Jer kod njih ide novac koji Miljana zaradi. Okrivio bih sebe za tih 20%, jer ona i ja nismo bili u odnosu koji je super i koji obećava nešto, pogotovo za budućnost. Zbog ovakvih stvari koje se pričaju o meni od strane Miljane, mislim da priča Marijini mozgom, jer Mariji odgovara da se krivica svali na mene. Za neke stvari koje nisu tačne imam prava da demantujem i da se oglasim, rekao je Zola za Red TV, a onda je otkrio da li osjeća grižu savesti. To su laži koje je Marija nagovorila Miljanu da priča na televiziji. Ja sam pre 3 dana došao u Beograd. Kada sam došao, juče ujutru sam dobio poziv gde sa njima komuniciram. Postavlja mi se tu milion nekih pitanja i nekih stvari. Čak mi je rekla, hoćeš da pristaneš da čuvate ti i tvoja majka dete, a ja da idem u reality. Čuo sam Marijin glas i glas Miljaninog oca. Ja sam rekao da ako je sve u redu, da stojim iza toga. Da sam ja učestvovao, da nema potrebe da se opterećuje. Međutim, Marija mi je nakon 2 sata razgovora ponudila da me taksi iz Beograda doveze u Niš. Ona me zove da dođem, a ja čujem da njen muž meni preti, na neki način indirektno. Na kraju mi je prekinula slušalicu, a onda sam pisao poruke i pokušao da je zovem. Nije htjela da mi odgovori i da me pozove, pa čak ni kako je Miljana da mi kaže. Nigde nije dogovoreno da ja idem u Niš. Zašto ja moram da idem u Niš? Zašto ja moram da slušam Mariju i Sinišu o budućnosti svog deteta, moje budućnosti? Zašto Miljana nije bez bilo koga, bilo kakvog Marijinog pritiska se nije vidjela sa mnom u Beogradu? Ja smatram da nisam trebao da odem i nikada ne bih otišao posle svih tih stvari, jer znam da bi ishod bio isti i znam da je ona, to jest Marija, htjela da ona, to jest Miljana, to uradi. Zbog čega da ona to uradi u Nišu? Kao ona je otišla na kiretažu što je odmah nisam se stvorio u Nišu. Zola nikada nije rekao da neće biti tu, da neće biti tu za to dete, ali je sada Zola kriv što se u istom momentu nije stvorio u Nišu.